Ahmićeva odlučno brani svoju ličnost i svoju ljubav. Aneli Ahmić noćas je razgovarala sa voditeljem Darkom Tanasijevićem. Ona je iskreno progovorila o odnosu sa Markom Janjuševićem Janjušem. Kako dani prolaze, mi se sve više volimo. Samo govorimo šta je ovo. Kad se zagrlimo, mi se tresemo. Mi smo od prvog dana zajedno. Kad se ljubimo, tresemo se. To je bolesno i baš je jako. Nisam ovakvu ljubav imala. Kao da smo se po svemu našli, po mirisu, dodiru, imamo nesuglasice, ali gluposti. Znamo da se bockamo. Muči me to što imamo odnose, ali ne mogu da iskontrolišem. Šta će mi moji reći? Ja sam dete u duši, rekla je Aneli. Danas je Janjoš imao loš dan, kakav je, pitao je Darko. Dobar je, dođu mu teški dani tamo. To su mi najteži momenti, osjetim u pogledu sve gu i guši me to. Volim tiho da pričamo, onda mi se on otvori i sve priča u besu. Nisam znala kako da se ponašam u dosta situacija, rekla je Aneli. Šta bi ono noća sa Majom, pitao je Darko. Ja sam rekla svoje, ja više neću da je diram. Ti znaš da ja nikad ne diram prva. U anketama sam lagala da je ne bi dirala, ali ne možeš ti. Ja sam rekla da ne mogu da ćutim više. Čekala sam nominacije i sve sam rekla. Situ vređa, stalno me provocira, traži rat. Ja sam sačekala i rekla sve. Isto mi se sve priča kao Aleksandri. Neću da izgubim honorar zbog Maje. Ja ne znam da udaram tako nisko kao ona. Kako je nije sramota da ona priča o mojoj Nori. Ako je nju majka ostavila i onda je plakala jer je mislila, rekla je Aneli.